Mi trenutno imamo tri odeljenja ovog specijalizovanog odeljenja za računarstvo i informatiku. Najstariji đaci su treći razred, još uvek nemamo četvrti razred, od septembra dobijemo prvi razred, imaćemo već četiri odeljenja i javila se naravno tokom ove školske godine potreba za većom tehničkom opremljenošću, za savremenim računarima, jer kada budu već četvrti razred, računarska oprema koju trenutno imamo polako biva prevazilažena, odnosno javljaju se novi predmeti koji traže i malo zahtevniju računarsku opremu. U tom smislu škola je tražila od grada dodatna sredstva za kupovinu računarske opreme i na poslednjoj sednici Skupštine grada ta sredstva su nam i odobrena, reč je o sumi od 1 milion dinara i veoma smo srećni što nam je grad izašao u susret, kao i uvek naravno i prepoznao potrebu naše škole i učenika posebno ovog smera, ali umeđu vremenu je stigla i saglasnost za ovo novo odeljenje, tako da će ta računarska oprema koristiti i novom odeljenju po programu za scenski i audio-vizualne umetnosti i takođe je u planu korišćenja savremenih tehnologija i savremene tehnike, tako da će nam koristiti i za realizaciju nastave u ovim odeljenjima. Imamo dve kompletno opremljene učionice računarima i računarskom opremom koje trenutno koriste učenici informatičkog i računarskog smera. Međutim, u planu nam je da za novu školsku godinu, ovih nekoliko meseci koliko je ostalo do kraja, opremimo, kada budemo dobili ove računare, opremimo još dve učionice koje će koristiti naravno i svi učenici, ali najviše učenici specijalizovanog smera za računarstvo i informatiku i specijalizovanog smera, odnosno odeljenja za audio vizualne i scenske umetnosti. Tako da u tom smislu započet ćemo novu školsku godinu sa savremenom opremom, novim nastavnim sredstvima, savremenim učilima. Dosta toga smo u toku ove godine uložili kako bismo osavremenili i poboljšali nastavnu platformu Teams preko koje izvodimo online nastavu. Dosta toga smo kupili što se tiče slušalica, mikrofona, mnoge računare koje smo imali, dali smo na revers učenicima koji su slabijeg imovnog stanja ili je više dece u kući, pa roditelji ne mogu da priušte svakom detetu računar, ili idu u različite škole, pa je zaista preko potrebno da se izađe u susret i na taj način, i to smo radili. Tako da škola je sve učinila na poboljšanju nastavne platforme Teams, i odnosno da stvore uslove da se i učenici i profesori lakše priključe i da nastava ne trpi, što se do sada i pokazalo kao veoma uspešno. Eto, trenutno još uvek smo online, a nastavna platforma Teams funkcioniše zaista kako treba.